U Svetosavskoj ulici u užem centru Stare Pazove danas posle 13 časova dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su povređena dva maloletna lica. Prema nezvaničnim informacijama do nezgode je došlo u trenutku kada je motociklista na motoru sa staropazovačkom registarskom oznakom pokušao da pretekne automobil marke Fiat Punto beogradskih registarskih tablica. Dva maloletna momka su prevezena u urgentni centar, a kako radio televizija Stara Pazova saznaje iz nezvaničnih izvora, suvozač nije imao kacigu i zadobio je teške telesne povrede. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju da poštuju propise i voze pažljivo, a na motocikliste kojih ima sve više na ulicama dolaskom leta da koriste svu propisanu zaštitnu opremu.